novina. Pojavili su se natpisi u medijima o funkcionerskoj kampanji. Koji je vaš komentar na to i da li je ovo na neki način ta funkcionerska kampanja? Ne znamo dakle da počnem odgovor na to pitanje, jer ajde ću vam prvo jedan primer. Mi smo pre malo više od mesec dana otvorili deo autoputa koji je u saobraćajnom smislu verovatno najvažniji u Republici Srbije u ovom trenutku. Radi se o deonici između Preljina do Pakovraća. U otvaranju radova nije bio prisutan predsednik Srbije. Nijednom nije posetio tu deonicu i slikao se pored tih radova. A to je zaista najkapitalniji projekat u poslednjih godinu dana koji smo mi, da tako kažem, otvorili. Toliko o funkcionerskoj kampanji. Ni toliko nismo želeli da bodemo oči onim ljudima koji nas neosnovano optužuju. Koji nas optužuju jer oni kada su bili vlast nisu mogli da izgrade ni kilometar autoputa. A mi danas projektujemo i gradimo više od 1000 km autoputa. Takođe, imajte na umu da se mi danas nalazimo u uslovima objektivnog rata u Evropi. U realnom vremenu danas oko 200 miliona ljudi u Evropi je u ratu. I mi smo potpuno gurnuli kampanju u drugi plan. Niko se više ne bavi političkom kampanjom. Mi pokušavamo da rešimo, da obezbedimo sve ono što smo uradili u prethodnom periodu da se nastavi. Da se nastavi investicija u infrastrukturu, da se nastavi ekonomski rast, da preduzeća nastave sa perspektivom kakvom su imale do sada. Imajte na umu, mi smo izašli, ili možda još uvijek nismo ni izašli iz jedne teške krize po Evropu, odnosi se na slučaj virusa korona. Mi smo u Evropi najbolje prošli. Sačuvali smo zaposlenost, sačuvali smo kompanije, sačuvali smo socijalni život. I sada nam je jedinstvo potrebnije nego ikada. Moramo da sačuvamo i obezbedimo dalje rast i u ovim objektivno teškim okolnostima i mi ćemo to uspeti.